Poštovani gledalci, dobroveče. I večera ste sa nama i gledate emisiju Pravom u centar. Naša večerašnja tema biće akcionarstvo u Srbiji. Više o temi u našem uvodnom prilogu. Neodgovarajući pravni okviri za zaštitu prava manjinskih akcionara, kao i specifični oblici privatizacije u zemljama jugoistočne Evrope, doveli su do nezainteresovanosti manjinskih akcionara da koriste svoje vreme, novac i druge resurse u borbi sa rukovodstvom privatizovanih preduzeća. Zbog tog pitanja prava manjinskih akcionara postaje sve značajnije. Set novih zakona koji regulišu ovu oblast usvojen je 2011. godine. Cilj ove emisije je da analizira pravni aspekt stepena zaštite prava manjinskih akcionara koji je predviđen novim zakonom, posebno u odnosu na stepen njihovih prava predviđenih u okviru direktiva Evropske unije i preporuka Evropske komisije. Zaštita akcionara imaju svoj pravni i faktički aspekt. Pravna zaštita akcionara podrazumeva definisanje položaja akcionara u zakonskim propisima i pratećoj regulativi. U tom smislu najvažniji su zakoni koji regulišu pravo preduzeća i zakoni koji regulišu tržište hartija od vrednosti. Međutim, ukoliko povređeno pravo akcionar ne može da zaštiti pred organima prinude, onda on ne uživa efektivnu faktičku zaštitu, čak iako ga pravo na papiru štiti. Naime, čak i ako je skup prava datih akcionara zadovoljavajući jer su napredna zakonska rešenja usvojena reformom, on postaje besmislen ukoliko se zbog nerazumevanja i ili nedostatka legitimiteta ta pravila masovno krše i zbog loših institucija vlasnih akcije ne može da obezbedi njihovu prinudnu primenu. U tom smislu, legitimitet i sprovođenje, to je primena prava, odnosno kvalitet institucije koje prinudno primenjuje pravna pravila, određuje efikasnost zaštite investitora, čak nezavisno od formalno definisanog skupa prava. U večerašnjoj emisiji imat ćemo stručnu i kvalitetnu pomoć na ovu temu. Ko će biti naš večerašnji advokat, pogledajte u biografiji koja sledi. Rođen 1976. godine u Parizu. Diplomirao 2001. godine, a u komoru upisan 2010. godine. Ima veliko iskustvo u privredi, a specijalnost su mu korporativno pravo, porezi i finansije. Aleksandar Stanimirović, gost studija emisije Pravom u centar. Aleksandre, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Mislim da je tema više nego interesantna. Možda za početak zvuči malo složeno i komplikovano, ali vi ćete večeras da se potrudite da naši gledalci apsolutno razumeju sve što se tiče akcionarstva u Srbiji. Naravno, ja ću dati sve od sebe, pokušat ćemo da objasnimo koliko god je to moguće. Tema nije samo interesantna i ne zvuči samo komplikovano, ona zaista jeste dosta apstraktna i dosta komplikovana, ali pokušat ćemo da damo odgovore na sva pitanja. Ajde da počnemo od početka. Šta znači biti akcionar? Kako se uopšte postaje akcionar? To je neki status, neko imovinsko pravo? Kako to izgleda? Evo ovako. Akcionar znači biti vlasnik jednog dela ili celokupnog kapitala u akcionarskom društvu. Praktično, to znači da vi crpete sva ona vlasnička prava koja vlasniku jednog privrednog društva pripadaju. U situaciji smo da ogroman broj naših građana silom prilika je postao akcionar, da kažemo ni krivi ni dužni, jednostavno su na to na neki način i natjerani donošenjem određenih zakonskih propisa, a ono što je bitno kada neko lice treba da postane akcionar, odnosno šta bi bio pravi akcionar, podrazumeva i neko prethodno predznanje. To je apsolutno da znate pojam, šta to znači, koja prava uživate, kako vas zakon štiti na kraju krajeva, šta je cilj, zbog čega vi želite postati akcionar jedne kompanije. U tom nekom obrascu akcionar kompanije bi postalo neko fizičko ili pravno lice koje bi do akcija, do vlasništva nad akcijama steklo recimo trgovinom na Beogradskoj berzi i to bi svakako trebalo da podrazumeva i finansijske analize i praćenje pokazatelja kompanije, percepcije tog biznisa, a sve u cilju ostvarivanja nekog profita prilikom buduće prodaje tih akcija. Dakle, akcionar je praktično vlasnik akcionarskog društva. Velika većina građana su vlasnici samo jednog
malog, minornog ili gotovo zanemarljivog dela pojedinih akcionarskih društava do čijih su akcija dolazili u postupku besplatne podele i po onom čuvenom zakonu o pravu na podelu besplatnih akcija. Tako je. U jednom momentu ste rekli silom prilike su građani postali akcionari. Da li biti akcionar podrazumava i neke odgovornosti i neke obaveze ili isključivo prava? Pa obaveze akcionara su prilično sužene, pogotovo kada govorimo o ovim manjinskim akcionarima. Oni odgovaraju do visine uloženog kapitala. Dakle, oni ne odgovaraju ni sopstvenom imovinom, niti na bilo koji drugi način. U nekom drugom smislu, njihova obaveza jeste da budu aktivan akcionar, ukoliko žele da njihovo akcionarsko društvo napreduje, pa da vrši kontrolu menadžmenta, pa da vrši kontrolu šta to radi većinski akcionar, da učestvuju na skupštinama akcionara, da budu informisani, da čitaju bilanse. Zakon ostavlja i pravo akcionarima da vrše kontrolu i uvid i kopiranje određenih spisa i dokumentacije akcionarskog društva da bi mogli da se upoznaju sa praktičnom poslovanjem društva i da bi mogli da vrše kontrolu. To je ono što nije njihova obaveza, ali je u njihovom definitivnom interesu, pa bi se moglo smatrati kao obaveza. S jedne strane, kada vas sad slušam, to svako podrazumeva i neki kapacitet samog akcionara, prevashodno u smislu njegovih znanja, poznavanja materije kojom se pravi ili delatnosti kojom se bavi određeno privredno društvo, odnosno akcionarsko društvo. Da li u tom smislu manjinski akcionari ili ljudi koji imaju malo akcija u nekom akcionarskom društvu zaista mogu da vrše bilo kakav uticaj na rad i poslovanje ili se to faktički svodi na pravo većinskog akcionara? Pa evo sad ću vam reći, niste baš sasvim do kraja u pravu. Recimo neki profesionalni investitor ili akcionar koji je stekao akcije na berzi, koji ima dosta iskustva. Njegov jedini cilj je da zaradi prodajom tih akcija. Prema tome, on ne mora da poznaje do tančina poslovanje u određenoj privrednoj grani ili da poznaje proizvodne procese ili da poznaje tehnologiju proizvodnje, jel tako? U nekoj industrijskoj grani za njega je bitno da može da prati šta se dešava u finansijskim bilansima, dakle da prati finansijske pokazatelje kompanije koji će mu u nekom budućem periodu eventualno doneti nekakav profit. A vratio bih se na pitanje koje ste postavili, kako su se milioni građana Srbije našli ni krivi ni dužni u situaciji da budu akcionari bez ikakvih predznanja, a po svemu sudeći ni bez naknadnih znanja o temi akcionarstva i o svojim pravima i šta to sve u stvari znači. A mogućnosti uticaja? Pa mogućnosti uticaja su apsolutno prisutne. Dakle, zakonodavac je dao određeni pravni okvir gde mogu da kažem manjinski akcionari uživaju određenu pravnu zaštitu. Taj okvir koji je postavljen u Republici Srbiji je zaista veoma solidan pravni okvir na osnovu kojih akcionari mogu ostvariti svoja prava i veoma solidan pravni okvir koji pruža određene garancije manjinskim akcionarima. Šta je zapravo tu problem? Manjinski akcionar ne može efektivno uticati na politiku koju vodi privredno društvo, odnosno na politiku koju definiše na skupštini akcionara većinski akcionar, jel tako, ovi manjinski će uvek biti preglasani. Međutim, u toj situaciji, po određenim pitanjima, zakon manjinskim akcionarima ostavlja izlaznu strategiju. Pa tako, većinski vlasnik ne može promeniti pravnu formu privrednog društva, a da za to ne pita manjinskog akcionara. Zapravo, to može učiniti, ali manjinski akcionar u toj situaciji može tražiti isplatu akcija po algoritmu, po ceni koja je definisana zakonom. To svakako zvuči dobro za manjinske akcionare. Evo, vi ste već zainteresovali naše gledaoce. Malo ranije nego što je to slučaj u našoj emisiji, već imamo prvo uključenje. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Interesno, kako je situacija sa Agrobankom, odnosno da li prava postoje ili šta se u stvari događa sa akcijama Agrobanke?
Hvala vam puno na pozivu. S obzirom da smo se mi večeras ovde našli da više pričamo onako apstraktno i teorijski, u tom kontekstu ne znam da li ste uopšte informisani kada su u pitanju konkretna situacija. Možemo, naravno. Možemo pojedinim akcionarskim društvima, imam saznanja, koliko je meni poznato, Agrobanka je u stečaju. Mislim da se tu vode paralelno i neki drugi postupci, ali konkretno što se tiče Agrobanke, mislim, nažalost, da ulaganja akcionara u Agrobanku nemaju neku svetlu budućnost u smislu eventualno nekog povraćaja ili delimičnog povraćaja novčanih sredstava. Nažalost, imali smo situaciju da u trenutku kad u jednom vremenskom periodu bio je, da kažem, investicioni bum na Beogradskoj berzi, pa je sve to trajalo nekoliko godina, tako da su možda i ne baš nekim zakonitim metodama vrednosti pojedinih akcija dostigle zaista visok nivo. Pri tome mislim i na Agrobanku, naravno, ne samo na Agrobanku. Tako da sve ono što se... Što je dovelo ljude u situaciju da stiču akcije po visokoj vrednosti, a da one sada faktički budu obezvređene. Jesam vam dobro razumela? Da, dobro ste razumeli. Međutim, Agrobanka je zaista komplikovana priča, jer na kraju znate da se vode i krivični postupci. Dakle, to je nešto posve specifično i, da kažem, nema mnogo veze sa tržištem kapitala. Tačno je da je bilo i manipulativnih radnji i veštačkog podizanja cene, što je sve naravno zakonom zabranjeno, ali imamo situaciju dobro poznatu koja se desila sa bankarskim sektorom, da su krediti deljeni bez adekvatnog pokrića, tako da su banke zapale u finansijske probleme. To se okončalo i pokretanjem stečaja Agrobanke. U tom smislu važi ona odredba da akcionari imaju pravo na likvidacioni višak ukoliko ga bude nakon likvidacije banke. Jasno. Evo ćemo sljedeći gledalce na vezi. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ljubiša Sremske Mitrovice, da vas sam pozdravim. Jedno kratko pitanje, molim vas. Ja sam otišao u penziju u septembru prošle godine. Pre toga mi je s plate ono skinuto, znate, po onom zakonu plata, 10% koliko već bilo. Pa mi sad nije jasno zašto mi je ponovo i penzija piše tamo po zakonu i penzija mi je sad opet ponovo skinuta. Znate, ja nisam već bio u penziji pa da je penzija skinuta. Skinuta mi je i plata, samim tim prosjekom skidanje plate ja imam manju penziju, jel tako? I sad mi je skinuta i penzija, kad sam otišao u penziju, malo ne, to dođe kao retroaktivno. Pa mi interesuje li to po zakonu? Hvala vam puno što ste se javili. Aleksandre, ne znam koliko nam je ovo vezano za našu temu večeras. Možda je gospodin samo prosto upao u loš tajming, da je na neki način ušao u taj period kada su se korigovale plate, a onda i kao penzioner doživao vrlo sličnu sudbinu. Očigledno da sistem nije savršen. Meni ovo zvuči kao dvostruko oporezivanje. Prvo vam oduzmu na jednoj strani, pa vam onda oduzmu kasnije na drugoj strani. Da li je u skladu sa zakonom ili ne, to bi zaista morali sad da konsultujemo i materijalno-pravne propise i da konkretno uđemo u taj predmet da bismo dali neko pravno mišljenje oko toga. Treba da razdvojimo pitanje pravde, pravičnosti i zakonitosti. Ono što je zakonito ne znači da je nužno i pravično ili pravedno. Prosto tako stvari stoje. Da, postoji neka pretpostavka da bi to trebalo da bude izjednačeno, ali prosto nije uvek tako. Evo imamo sljedeće gledalce na vezi. Ja nikako da stignem da vam postavim sljedeća pitanja koje sam za ovu temu spremila. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pa imam jedno konkretno pitanje, zovem iz Zemuna. Moja su roditelji radili u C marketu i sad pošto država prodala svoj paket akcija i 30% od tog paketa je dala malim, to jest radnicima bivšim. Međutim, te akcije ne mogu da dobiju zato što su dobili besplatne akcije od firmi iz aerodroma ili već to. Sad moje pitanje, izvinjavam se, da može nešto uvek povodom toga da se uradi. Hvala.
Hvala vama na uključenju. Aleksandre, klimate glavom, čini mi se da ste razumeli odlično šta gospodin želi da pita. Pa da, jesam razumeo, ali nažalost ne mogu da ga obradujem sa odgovorom. Prosto zakon o pravu na podelu besplatnih akcija isključuje pravo na sticanje istih ukoliko su sticali u nekim drugim kompanijama u prethodnom periodu i obratno, naravno, pošto je gospodin upisao akcije shodno zakonu o pravu na besplatne akcije, on je to svoje pravo iskoristio. Iscrpeo faktički tim upisom i onda izgubio pravo da u C-marketu stekne akcije. A da nije upisao, mogao bi u C-marketu. Tako je. Sad tu smo došli u jednu situaciju, jedne pravne i faktičke zablude, da građani možda nisu bili informisani o ovoj isključivosti jednog ili drugog. Možda bi doneli drugačiju odluku da su znali. Da vam kažem nešto, neznanje ne opravdava. I mislim generalno da čitav koncept je dosta problematičan. Od početka ovog privatizacionog ciklusa, od 90. godina, a tek što se dešavalo posle 2000. godine, to je jedna potpuna katastrofa za ekonomiju Srbije. To smo svedoci danas kada vidimo šta se sve dešava sa ovim preduzećima. Želeo sam se vratiti na jedno vaše pitanje, kako to da su milioni ljudi silom prilika ni krivi ni dužni postali akcionari. Pa upravo iz jednog pogrešnog koncepta gde je država htela da zadovolji valjda nekakvu društvenu pravdu, pa da građanima koji su radili u određenim preduzećima deli besplatne akcije, pa se taj procenat besplatne podele menjao tokom godina u zavisnosti od različitih zakonskih rešenja, od zakona o vlasničkoj transformaciji do mnogih izmena zakona o privatizaciji i tako dalje. Moje mišljenje skromno jeste da država nije trebala da deli besplatne akcije, zato što prosto smatram da su ljudi ostvarivali nekakve prihode zato što su radili u tim društvenim preduzećima, odnosno primali su plate, primali su zarade. Da bili prosto plaćeni za svoj rad. Tako je, država je trebala, ukoliko je već imala potrebu da zadovolji neke društvene i socijalne potrebe, da deo sredstava odvoji pa da ih usmeri u te svrhe. Ovako smo dobili bukvalno milione građana Srbije koji su akcionari, koji su nekakve akcije dobili, a u stvari nisu dobili ništa. Kao kontraefekat imamo ogromnu materijalnu štetu za pojedina preduzeća, odnosno ogromnu materijalnu štetu za Republiku Srbiju. Jasno. Imamo već sledeće gledalce. Halo. Halo, dobar dan. Dobro večer, izvolite. Branko ovde, ja sam radnik Telekoma, pa sam hteo da pitam, nama su obračunali, znači, akcije završene sa 2007. godinom, a praktično prve dividende smo dobili tek 2013. I prosto nemamo nikakvu informaciju šta se dešava sa dividendama od 2007. pa do 2013. jel? Pa ako, ne znam da li sam napravo ja desni to, ako imate neki odgovor gde da se raspitamo ili šta se dešava s njim, sve nešto kao da je lov u mutnom, ali eto, to je to. Hvala vam puno na uključenju, gledate našu televiziju, samim tim ste sigurno na pravom mestu, a mislim i da imamo pravog sagovornika za večerašnju temu. Šta je sa tim dividendama? Jel one moraju da se isplaćuju svake godine i da li ih uvek ima? Da li ih uvek ima za tu raspodelu ili možda akcionarsko društvo odluči da ih prelije na gubitke od prošle godine. Kako to funkcioniš? Gospodin kaže 2007. su stekli akcije, a tek 2013. Tako je, politiku dividendi uređuje većinski akcionar. To je jedno vrlo prosto pitanje. Većinski akcionar na skupštini akcionara, naravno ukoliko je društvo iskazalo dobit po bilansima na kraju poslovne godine, većinski akcionar donosi odluku o isplati dividende, naravno ukoliko hoće da isplaćuje dividendu i koliko ta dividenda iznosi. Ukupno pa se podeli onda na akcionare? Naravno, tu su svi akcionari apsolutno ravnopravni, ne može se desiti da neko dobije više, a neko manje. Ravnopravni su u smislu procentualnog učešća u kapitalu akcionarskog društva. Dakle, dividenda mora biti jednaka po svakom komadu, da kažem, jedne akcije pojedinačno. Da, nisu jednaki u odnosu na skupštinu akcionara koja očigledno samostalno odlučuje, odnosno kreira tu politiku dividendi, pa može da donese odluku da sa tim profitom koji je ostvaren na kraju godine radi nešto drugo. Apsolutno. Da recimo pokrije gubitak ili s prošle godine. Ne mislim da je nešto naročito pametno da Telekom, ajde kad smo već kod Telekoma, ne mislim da je pametno da Telekom deli dividendu.
nesporno da se ostvaruje veliki profit, ali Telekom mora da izdrži tržišnu utakmicu sa konkurencijom. Smatram da bi bilo jako dobro da Telekom modernizuje mrežu, da modernizuje opremu. Koliko sam informisan, ima potrebe za investicionim ulaganjima u Telekomu. Najjednostavnije bi bilo, jel tako, da svako dobije nekakvu crkavicu, a na kraju dobijemo preduzeće koje zaista nije kompetitivno na tržištu. Tako je. Znači, važno je da našem gledalcu kažemo da je to zakonito, da nije lov u mutnom, da je apsolutno moguće da budete vlasnik akcije od 2007. a da prvu dividendu dobijete tek 2013. jer prosto do tada Skupština akcionara nije odlučivala da dividende raspoređuje svojim akcionarima. Tako je. Ako sam dobro razumio. Tako je. Ja sam više za varijantu da se ostvarena dobit reinvestira, tako jačate kompaniju, obnavljate resurse, stvarate predispoziciju da kompanija bude jača, da samim tim vaše akcije vrede više. Ovo može biti interesantno za sve akcionare Telekoma. Što Telekom bude bio jača kompanija, što pokazatelji budu bili bolji, njihove akcije će naravno vrediti više. Ako budu delili dividende, ne budu investirali. Ulagali, jasno. Čini mi se da je vaše subjektivno mišljenje, a možda je takav i objektivno stav, da je dividenda sekundarna stvar, da je vrednost akcije u stvari primarna i da se tu krije prava. Hajde da kažemo da jeste sekundarna stvar, ali ne mora biti ni tako zanemarljiva. Dakle, postoje kompanije koje su listirane na Beogradskoj berzi koje redovno izdvajaju određeni deo dobiti za isplatu dividende. To može biti... Pa zadovoljavam onda tako je. Oba zahteva. Dakle, ne mora se kompletna dobit ili reinvestirati ili deliti kroz dividendu. Većinski akcionar na skupštini odlučuje da li će deo dobiti podeliti kroz dividendu ili će celu dobit podeliti kroz dividendu ili će cela dobit otići u investicije. Jasno. Odnosno da dividende neće biti. Jasno. Evo imamo sljedeći gledalac. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Nikola, odradio sam u Putniku. Deonice imam Putnikove, nisam dobio ništa, niti nigde nisam dobio dividendu ni ništa, ne obaveštavaju me, ne znam gde bi se obratio. Je li imate, Aleksandre, neko potpitanje? Pa da vam kažem nešto. Konkretno za Putnik ne mogu vam reći ni jednu informaciju jer prosto je ne posjedujem. Mi, nažalost, nemamo ovdje sad tehničke uslove, a nije možda ni uputno da imamo laptop pa da gledamo šta se dešava po centralnom registru hartije od vrednosti i tako dalje. Ali imam jednu odličnu ideju. Hvala vam puno što ste se javili, ostanite uz našu televiziju i ako vam nije teško, ostavite našoj režiji vaš kontakt telefon. Tako je. Pa možemo da vam naknadno, kad advokat Aleksandar Stanimirović bude proverio, da vam javi konkretnu informaciju vezanu baš za akcionarsko društvo Putnik. Jel može tako? Naravno, apsolutno. Čini mi se da vi imate volje za tako nešto, da prosto eto, da nam ne ostanu nezadovoljeni naši gledaoci. Dok nam se ne uključi sljedeći gledalac, vidim da je večeras baš frekventno, da nastavimo vezano za našu temu. Pretpostavljam da vlasništvo nad akcijama, da se vodi neka evidencija o tome. Kako to izgleda, ko to u stvari vodi tu evidenciju? De, evo, baš u ovom konkretnom slučaju vi ste rekli, ne mogu sad trenutno da pristupim registru. Ko to vodi, gde možemo da se informišemo vezano za akcije? Evo ovako, institucija koja vodi evidenciju o akcionarima, odnosno o vlasničkim pravima na akcijama, zove se Centralni registar depo i clearing hartija od vrednosti. To je akcionarsko društvo u vlasništvu države i pa ajde da bi bilo to onako jednostavno, da bi bilo shvaćeno. Ono što je katastar za nepokretnosti kada su u pitanju akcije, to je Centralni registar hartija od vrednosti. Dakle, vlasnikom jedne akcije hartije od vrednosti smatra se ono lice na čijem se vlasničkom računu vode određene hartije od vrednosti u centralnom registru. Dakle, svaki akcionar ima svoj vlasnički račun otvoren po njegovom jedinstvenom matičnom broju građana na kome su naknjižene hartije koje su u njegovom vlasništvu. Centralni registar sprovodi kliring i saldiranje, dakle one transakcije koje se odigraju na Beogradskoj berzi, kada se uparuju nalozi, ponude i tražnje, na kraju se obrađuju u Centralnom registru hartije od vrednosti, gde se saldira novac kupca akcija sa jedne strane i akcije prodavca akcija sa druge strane, tako da se nakon toga
u roku od 3 dana od izvršene transakcije na Beogradskoj berzi u knjizi akcionara pojavljuje novi kupac, a prodavac dobija novac na svom namenskom računu za prodaju. Odlično, odlično pojašnjenje. Evo imamo već sljedeći gledalac na vezi. Halo. Halo, dobro veče. Dobro veče, izvolite. Ja sam teo isto da pitam, ja sam radnik Telekoma, pa bih teo da pitam, pošto smo dobili akcije, dobili smo te jedne, dve dividende, ali me interesuje sad, pošto čujem da se radi o ulaganju. Šta mi dobijamo od toga? Mi smo dobili dividende, ako se Telekom ne proda, šta mi dobijamo u budućnosti? To me interesuje, na primjer, jel mi ne možemo da prodamo naše akcije kao mali akcionari? Hvala vam puno na pozivu. Mislim da možemo gledačevo pitanje da razložimo na dva dela. Prvi deo je onaj koji, čini mi se, ste već objašnjavali šta se dobija tim ulaganjem, ali evo vi ćete ponoviti zarad našeg gledaoca. A drugi je ovaj deo koji se tiče manjinskih akcionara, da li je to tačno da raspolaganje takvim akcijama nije slobodno i nije na tržištu, da li manjinski akcionari zaista ne mogu slobodno prometovati svojim akcijama? Hajde da počnemo od ovog drugog pitanja. Hajde. Tačno je da manjinske, odnosno niko ne može prometovati na tržištu hartija od vrednosti akcijama Telekoma u ovom trenutku, zato što Telekom kao kompanija nije listiran na Beogradskoj berzi. Sa druge strane, imamo zakonsku regulativu koja je imperativnog obavezujućeg karaktera da se ne može trgovati na drugi način osim posredstvom Beogradske berze. Dakle, Telekom Srbije još uvek nije listiran na Beogradskoj berzi, ne može se na zakonit način trgovati hartijama osim na Beogradskoj berzi. To je sad razlog za to, pretpostavljam da postoji neki vrlo opravdan. Razlog za to bi možda mogao biti možda u cilju zaštite Telekoma kao možda preduzeće od strateškog značaja. Pa u čemu se kriju razlozi u nekom smislu ja sada mogu da pretpostavljam. Da, mogu da pretpostavljam isto kao i vi da je možda interes države kao većinskog vlasnika u fazi kada se traži, jel tako, kupac za većinski paket akcija Telekoma taj. Međutim, sa nekog aspekta legalnosti, ima li šta bolje nego neku robu ponuditi na otvorenom tržištu da vidimo koliko ona vredi. Mislim da su akcionari u tom smislu u ovom trenutku na neki način oštećeni, odnosno ona prava koja im zakon daje, a to je i pravo raspolaganja akcijama, u ovom trenutku su im uskraćeni. Je faktički uskraćeno, da. Tako je. E sad, prvi deo pitanja odnosio se na pitanje koje glasi šta ja imam od toga ako ne dobijam dividende, zato što Skupština akcionara odluči da svaki put investira, ulaže, podiže, čini mi se da ste više u pravcu podizanja vrednosti samih akcija. Pa mislim da smo odgovorili na to pitanje. Bez obzira što ne mogu u ovom trenutku trgovati akcijama Telekoma na Beogradskoj berzi, to će možda moći već sutra, uslovno rečeno. Moći će možda za 6 mjeseci, godinu dana ili godinu i po. Svaka investicija koja se u ovom trenutku bude napravila u Telekom reflektovaće se na kasniju cenu akcija na berzi. Kad budete poboljšali performanse društva, vi ćete imati i bolju cenu akcije. I više cenu akcije. E sad, ako sam vas dobro razumela, vi molim vas korigujte, pošto i ja zajedno večera sa našim gledalcima ulazim u temu, ili će se desiti ulistavanje na Beogradsku berzu, pa će promet akcijama biti slobodan i mali akcionari će moći da koliko god da postignu na tržištu prodaju svoje akcije, ili će se u nekom trenutku prodati Telekom. Ovakav status quo u kakvom se sada oni nalaze ne može trajati večno. Sad nećemo licitirati sa terminom, da li će se to desiti za mjesec, 3, 15 ili 2, 3, 5 godina, ali u nekom trenutku će jedno od ova dva da se desi. Pa mi sasvim sigurno nećemo odlučivati o tome, mislim na nas dvoje, pogotovo ne. Morate da razdvojite neka pitanja. Država će prodati svoj paket, pre ili kasnije, ali država neće prodati akcije koje su u vlasništvu malih akcionara. To smo shvatili. Apsolutno. Znači, država će u nekom postupku... Ko će onda odlučivati o tome da li se ulistavaju, da li se Telekom kao akcionarsko društvo ulistava, pa može da bude... Pa o tome će odlučiti svakako država kao većinski akcionar. Naravno, da ne pričam sad o tehničkim stvarima kako se kompanija listira na Beogradskoj berzi, to je manje bitna stvar, to će odraditi njihove stručne službe, popunjavaju se određeni obrasci, sačinjava se prospekt koji sadrži sve bitne informacije o ekonomsko-finansijskom stanju, sve pokazatelje kompanije, potpisuju se ugovori i tako
tako dalje. Kompanija se listira, objavljuje se dan početka trgovanja, formira se ta prva indikativna cena za trgovanje, posle toga... Neko tržište odradi svoje. Posle toga tržište će reći svoje, ukrstit će se ponuda i tražnja i imaćemo neku cenu. Sad ovde mislim da smo ostali malo nejasni. Ja zaista ne znam kada će država odlučiti da omogući. Ovo sve iz razloga ne moje radoznalosti, nego moje rešenosti da naš gledalac dobije odgovor. Pošto je njegovo pitanje glasilo šta ja s mojim akcijama ne mogu da prodam, oni investiraju, ne isplaćuju dividende. Pa da eto nekako naziremo izlaz iz cijele situacije. Eto, to iz tog razloga. Nije moja čista radoznalost. Da. Pa možda i ovaj gledalac neka se javi ako uspe da dobije vezu, pa neka ostavi telefon u režiji, pa možda malo detaljnije da prodiskutujemo o ovom pitanju. A inače o ovoj temi mogli bismo potrošimo na jednu nego više emisije i da pričamo samo o Telekomu. Večera ste dobre volje da svim našim gledalcima izađe po susret i tu priliku nećemo propustiti. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Zovem iz Valjeva. Ja sam upisana u centralni registar 2005. godine posle smrti mog pokojnog oca koji je radio u Napretku Alibunar. To je firma u okviru PIK-a Tamiš Pančeva. Vrednost tih akcija je, ima ih 176 po 1000 dinara, 176.000. Ja sam otvorila račun u brokeru banke Intense preko koje primam penziju i to sve tako stajalo s tim što sam ja potpisala dva puta u slučaju neke prodaje. Ništa od toga nije bilo. Oni su oglasili firmu pod stečajem 2009. bez ikakvog obaveštenja. I navodno skinuto je sa centralnog registra. Mlin u kome je moj otac u Alibunaru radio 46 godina kupio je moj komšija. I taj mlin radi od te 2009. kad je stečaj proglašen. Ja ne mogu iz Valjeva da dobijem neke informacije telefonske, ljude poznajem, ali mene interesuje da li ću ja uopšte uspjeti da naplatim te svoje akcije. Postoje svi podaci, moj sin je otvorio na internetu, ja sam i dalje vlasnik tih 176 akcija, ali obraćala sam se i preko predstavnika opštine Alibunaru do nekih, dobila sam telefon stečajnog upravnika u Beogradu, jedne gospođe je stupila u kontakt, kaže još se prodaje imovina Napretka Alibunar. Pa kaže, a kad se bude ukazala prilika, mi ćemo vas pozvati. Zato me interesuje da li ima tu neki rok. Tamo u ovom objašnjenju na toj mojoj potvrdi piše da imam pravo na dividendu, na razlik, na te prihode od tih akcija. Pa me interesuje samo da mi se kratko odgovori da li ću ja uopšte uspjeti da naplatim to i kome da se obratim. Hvala vam puno na ovom pitanju. Aleksandre, izvolite. Pa evo, ako pošto je preduzeće u stečaju, uspećete da naplatite određeni deo novčanih sredstava samo ukoliko preostane imovine nakon namirenja poverilaca kroz postupak stečaja. Dobro, to je to. Mislim, ne bih da komplikujemo, tema je zaista dosta široka, dosta specifična. Čuli smo dosta informacija od gledateljke. Ono što ja moram reći, ne možete nikako ostvariti bilo koje pravo. Ovo se odnosi na sve akcionare i na sva akcionarska društva. Pojedinačno ne možete nikada ostvariti pravo, niti će neko imati interesa da vam pomogne da za 100 akcija neke kompanije nešto uradi. Moj savjet i ono što čime se između ostalog i ja bavim jeste zastupanje akcionara koji nastupaju zajednički. Dakle, oni moraju formirati neki korpus, moraju nekako manifestovati svoju volju, pa onda je to 2, 3, 5, 10% kapitala u njihovim rukama i onda mogu na osnovu zakona da kažu ajte dajte nam sad ovu dokumentaciju, hoćemo da pogledamo to, da li je bilo raspolaganje imovinom velike vrednosti, nije, šta se dešava i tako dalje. Dakle, mora da se nekako koncentriše ta pažnja, ovako razjedinjeni, prosto ljudi ne mogu da urade ništa. Ne mogu da urade ništa. Čini mi se da to zvuči kao sjajna ideja i čini mi se u tom segmentu da je zakon tu vrlo precizan, takva vrsta udruživanja, odnosno spajanja tih akcionara je potpuno dozvoljena. Kroz koju formu se to uopšte radi? Ne samo da je... Kako se oni uopšte prepoznaju? Mislim, kako bi osim sad vas kao zajedničkog činioca ili imenitelja? Pa, kako se prepoznaju? Verujte mi da ne mogu baš da odgovore na pitanje kako se prepoznaju. Mnogi se prepoznaju jer su radili u tim preduzećima pa su dobili besplatno
te akcije ili su bili zaposleni ili su bili penzioneri i tu se uglavnom svi ljudi znaju, pa mogu da se prepoznaju po tom osnovu. A onda se jave vama da im vi date modalitet kako da se udruže. Ali nije bitno prepoznavanje tog tipa. Bitno je prepoznavanje interesa da se zaštite prava akcionara. Bitno je prepoznavanje u smislu primjene zakonskih propisa instituta korporativnog prava koji štite prava manjinskih akcionara. Nebitno je da li se poznaju lično ili se ne poznaju, ali je bitno da imaju 5% kapitala pod svojom kontrolom da bi mogli da preduzimaju određene korake. A na primjer, jedan od tih koraka je i da se traži sazivanje skupštine akcionara. To jedan akcionar koji ima 0,% ne može da radi, ali kada se svi ujedine... I kad imaju preko 5%, onda svakako... Onda to mogu da radi. Da, da, odlična sugestija. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja sam bivši radnik Simpa. Interesuje me šta se dešava sa akcijama Simpa. Mi mali akcionari koji smo ostali uskraćeni za prodaju, više niko ne spominje Simpo uopšte i ne znamo šta se dalje događa. Šta će uopšte biti sa tim akcijama ljudi koji nisu uspeli svoje akcije da naplate, da prodaju? Hvala vam puno na uključenju. Molim režiju da uzme gospođin telefon. Gospodin Aleksandar će proveriti situaciju upravo sa Simpom. A možete, Tamani, da nam pustite još jedan prilog vezan za večerašnju temu, Taman, dok budemo uključili sljedećeg gledalca. Gledamo prilog. Akcionari stiču niz prava kupovinom akcija. Osnovni razlozi koji opredeljuju investitora za kupovinu akcije umjesto za neku drugu vrstu finansijske aktive su kontrola, dividende i kapitalna dobit. Kada je reč o kontroli, ona se prvenstveno ostvaruje korišćenjem prava glasa. Naime, glasajući na skupovima akcionara, akcionar imenuje odbor društva čime direktno utiče na odlučivanje u društvu. Redovne isplate dividendi od ključne su važnosti za portfolio investitore, koji nastoje da akcijama obezbede predvidive prilive gotovine. Konačno, kapitalna dobit se ostvaruje prodajom akcija, odnosno prenosom vlasništva nad akcijama. Zakon razlikuje obične i preferencijalne akcije. Obične akcije svojim imaocima daju pravo učešća i glasanja na skupovima akcionara, pravo na isplatu dividende, pravo učešća u raspodeli likvidacionog ostatka ili stečajne mase, pravo prečeg upisa običnih akcija i drugih finansijskih instrumenata zamenljivih za obične akcije iz narednih emisija, kao i druga prava predviđena zakonom ili statutom društva. Ovo su standardna prava akcionara. Kada je reč o preferencijalnim akcijama, one mogu dati jedno ili više povlašćenih prava svom imaocu, ali po pravilu ne nose pravo glasa. Povlašćena prava se pre svega odnose na pravo na dividendu, koja se isplaćuju prioritetno unapred utvrđenom novčanom iznosu ili u procentu od nominalne vrednosti preferencijalne akcije, pravo prvenstva naplate iz likvidacionog ostatka ili stečajne mase. I akcionar sa preferencijalnim akcijama ima pravo prečeg sticanja akcija. Advokat Aleksandar Stanimirović i ja smo i dalje tu zbog vas. Pre nego što uključimo sljedećeg gledalca kog već imamo na vezi, advokat Aleksandar želi samo jedan dodatak vezano za posljednju gledateljku koja se javila i temu Simpo. Evo, izvolite. Da, i ne samo za posljednju gledateljku, već za sve gledalce koji su se uključivali. Moj je utisak da akcionari, mali akcionari koji su stekli akcije ovako kako su ih stekli, poistovećuju akcije sa novcem. I podrazumevaju da treba da dobiju isplatu neke sume novca za neku količinu akcija. To zaista ne mora biti tako. Zaista ne mora biti tako. Akcije su roba. Ukoliko na tržištu ima tražnje za tom robom, vi ćete ih prodati. Ako je tražnja velika, prodat ćete ih po visokoj ceni. Ako tražnje nema, vi ih nećete prodati. Prosto to je to. Akcije nisu novac. Da, mislim da je ovo važno pojašnjenje za sve naše gledalce. Hvala vam. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja imam jedno pitanje povodom upisa u one besplatne akcije koje nas je Đinđić onako lepo, ja mislim, prevario. Da moramo svi da upisamo nekakve akcije, pa to makar bile i besplatne, neće biti ništa.
dobit ćemo ipak nešto. To je upisano dosta davno, predno 10 godina. I sad, moja firma se ne prodaje, niti će se prodavati, jer je to zdravstvena ustanova. Ja znači nemam prava na akcije u ustanovi u kojoj sam radila u slučaju ako se bude prodavala. Pa bih molila malo da mi im pojasnite ako je moguće. Hvala. Hvala vam puno na pozivu. Ja sam dobro razumela gospođu da kaže zdravstvena ustanova. Zdravstvena ustanova može biti akcionarsko društvo? Pa ne može biti akcionarsko društvo, ali koliko sam shvatio da je naša gledateljka upisala, čini mi se da je rekla da je Dinkić prevario građane Srbije sa tim fantomskim zakonom. Gledateljka nije daleko od istine, u stvari istina je mnogo gora od toga. Ukoliko je ona stekla akcije po osnovu zakona o pravu na podelu besplatnih akcija, ona nigde više ne može steći akcije po osnovu besplatne podele. Mislim da smo već imali da, pa samim tim da se ne bavimo ovim drugim delom, da li zdravstvena ustanova kao tako uopšte može. Da, potpuno... A priori samim upisom u registar akcija i vlasništvo nad istim, bez obzira na način sticanja besplatnim načinom ili teretnim poslom, gubi se pravo na sticanje drugih akcija. Naravno, apsolutno. Ne mogu se steći nigde više, mada mislim da je sa tom nekom pričom u priličnoj meri i završeno i da čitava ta fama oko besplatnog sticanja akcija u stvari, po mom mišljenju, nikada nije trebala ni da se dogodi, da je to jedna velika greška, ali, jel tako, sada su i ti neki kapaciteti su iscrpljeni, pa to više mislim da ne može ni da se dešava. Osim u slučaju, na primjer, EPS-a, što mislim da bi bilo ravno katastrofi. Vratit ću se na ovaj zakon o pravu na podelu besplatnih akcija. O besmislu donošenja jednog takvog zakona govorio i premijer Vučić pre nekoliko dana u jednoj televizijskoj emisiji. Dakle, tu bukvalno imamo situaciju da je 5 miliona građana Srbije pohrlilo da upiše akcije zarad nekakvog lažnog obećanja. Pritom su mnogi znali da od toga nema ništa, ako veli besplatno je pa će upisati. Ne samo da su građani obmanuti, već se zapravo dogodila jedna druga stvar, a to je ogromna ekonomska šteta za državu Srbiju. Vi sada imate u toliko pominjenom Telekomu 20% kapitala je podeljeno malim akcionarima. Čini mi se da je oko 5% zaposlenima penzionerima i 15% kapitala Telekoma je podeljeno građanima Srbije. 15% kapitala Telekoma je podeljeno na 5 miliona akcionara. Yes. To zvuči potpuno sumanuto, ti ljudi nikada nisu čuli šta znači biti akcionar. Potpuno su neinformisani, ne znaju šta da rade sa tom imovinom, ne znaju ni kome da se obrate. Ja mislim da veliki broj njih uopšte i ne zna da to ima niti šta su upisali. A sve to svetlosnim godinama daleko od neke priče o korporativnom upravljanju. Kako će ti ljudi da se pojave na skupštini? Znate li šta je 5 miliona ljudi? Da, to je da, nemoguće. Jasno. Nemoguće artikulisati. Sa druge strane, ajde da uzmemo paušalno, da pretpostavimo, mada mislim da nismo daleko od istine, možda vredi i više. Ajde da pretpostavimo da Telekom vredi 2 milijarde. Pa da kažemo da smo usitnili i rasturili negde u etar, u prah i pepeo 20% kapitala Telekoma. Ako vredi 2 milijarde, koliko je 20%? Stotine miliona eura je šteta koju je pretrpela država Srbija zbog zakona o pravu na besplatne akcije. Tako su sticane i akcije Aerodroma Beograd, tako su sticane i akcije Naftne industrije Srbije. Zamislite sad to. 5 miliona akcionara Naftne industrije Srbije. To je jedna kriminalna stvar koja je urađena i mislim da takve stvari se dešavaju iz razloga što političke elite nemaju nikakvu odgovornost za to što rade. Pre svega tu mislim na parlament koji bi morao da bude institucija koja misli svojom glavom i koja ima svaku vrstu odgovornosti za propise koje usvaja kao tako. Da, je. Jer zakonodavna vlast je svakako na parlamentu, izvršna je na vlast. Apsolutno, apsolutno. Imamo sljedeći gledalac. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Čujem vaš govornik, sa govornik sa je rekao i pričao. Tiče mi se akcije iz Telekoma.
Naime, 2008. mi kao radnici pošte izginu smo pri tom upisu akcija od naših građana. E sada, ovako se dešava, kaže da je država uzela dve dividende za svoje potrebe. A dok je Dinkić to davo, rekao da se, kad se vrše akcije upis, da se dividende isplaćaju godišnje. Znači, od 2008. mi radnici pošte i građanstvo primilo je samo dve dividende, 14. i 15. godine. Evo sada opet se nešto ćuti, opet se nešto odlaže i razlaže. Interesuje mi ovo. Hrvatska, Bosna, Makedonija, Crna Gora isplatili su dividendu svojim građanima, Telekom. A sada se ovde kaže da je to besmisleno bilo što je Dinkić raspisao i za te akcije taj upis. Šta je sad ispravno? Ovo što je Dinkić uradio ili što se u celom svetu neko što u celom svetu neko raspolaže svojim akcijama. Zatim, akcije treba da se puste u prodaju. Od 8. godine ništa. Te jedna prodaja, te druga, te treća, sve propade ta prodaja Telekoma. To se nešto muti. Ne znam šta da kažem više. I kad se postavi pitanje, treba pitanje bude jasno. Evo, kada će biti isplata dividende ove godine za 2015. prošle godine za 2014. bilo u januaru. Za 2013. bilo je u februaru 14. Kada će biti za ovu 15. godinu sada? I drugo, kada ćemo dobiti akcije na raspolaganje da ih mi koristimo i da ih prodamo? Ako je jedna ozbiljna država, to treba toga i da se drži. A ne narodu, dođite, upišite akcije, mi 6 meseci u pošti izginu smo na šalter od građanstva koji žele da upiše akcije i sada puj pike ne važi ništa. Ja sam tako razumio. Hvala vam puno na uključenju. Imaćemo jednu emisiju posvećenu samo Telekomu. Vidim da naši gledalci u vezi sa tim imaju najviše interesovanja. Čini mi se da se u ovom delu opet malo vraćamo na staro pitanje. Pa vraćamo se na pitanje. Zapamtili ste šta je gospodin pitao? Da, naravno, vraćamo se. Ne znam da ste vi kompetentni da kažete kada će biti isplata dividendi, ali... Vraćamo se na pitanje, deli mišljenje uvaženog gledalca po pitanju listiranja Telekoma na Beogradsku berzu. Smatram da ono što zakon garantuje građanima da im to treba i omogućiti, da mogu da raspolažu svojom imovinom. Dakle, akcije su nekakva imovina i građani su, odnosno akcionari, sprečeni u ovom trenutku da legalno prodaju svoje akcije. To prosto pravni poredak takvu situaciju ne može da toleriše. Sa druge strane, dividenda, pa sačekat ćemo skupštinu akcionara Telekoma pa ćemo vidjeti šta će skupština rešiti, tako će biti. Da li će biti dividende ili neće biti. I drugo pitanje, gospodin je rekao, opet vezano za te dividende, da u momentu kada je taj zakon o besplatnim podeli besplatnih akcija donet, je rečeno da će se dividende isplaćivati godišnje. Shvatila sam da ta strategija ili politika dividende može da se promeni svake godine, pa te u tom smislu 2008. je to bila takva odluka ili 2007. danas je drugačija. Pa jedno takvo obećanje shvatite u kontekstu predizbornog obećanja. Da, zvuči malo paušalno, jer ne možete prosto znati šta će se dešavati u narednim godinama i kako će... Pa naravno, ne znate da li ćete ostvariti dobit. Upravo to. Pa samim tim ne možete garantujete isplatu dividende svake godine. Ne možete da podelite nešto, ako ste poslovali sa gubitkom, šta da podelite? Pa gubitak. Šalim se. Halo. Halo, dobro veče. Dobro veče, izvolite. Pozdravljam vas i voditeljku i vaše goste. Uvek birate dobre, odlične goste i vi, voditeljko, moram vas pohvaliti. Toliko jasno i lepo objašnjavate i pomažete nama koji ne znamo mnogo, a vaši gosti pogotovo dovodite najstručnije. Ja sam akcionar jedne firme gde se to ništa ne dešava tako, već ide sve regularno, akcije su upisane, nalaze se na listingu na berzi, možemo prodavati, dobijamo dividende, to je jedna od retkih firmi iz Zemuna. Eto, pozdravljam vas još jednom, hvala vam što lepo vodite emisiju. Veliko hvala vama što gledate našu televiziju i što prepoznajete naš trud. A evo, sjajan primer ovoga što je gledalac rekao malo pre. Sve vreme smo slušali potpuno kontra
situacije i zahvaljujem se gospodinu što je utrošio vreme da nam se javi i da ovo podeli sa našim gledaocima. Čini mi se da je ovde sve bilo rešeno. Pa mene zaista raduje da se neko javio sa pozitivnim komentarom, sa pozitivnim mišljenjem. Takvih primjera ima, nije da ih nema, ali nažalost oni su retki. Nivo korporativne kulture u Srbiji je na zaista niskom nivou. A koliko je za to zadužena normativa, a koliko neke druge okolosti? Pa hajte sad malo ovako, opet se vraćamo, opet se vraćamo na ono osnovno pitanje kako su akcionari postali akcionari. Ni krivi, ni dužni postadoše akcionari, niti ih akcionarstvo interesuje, niti su planirali da investiraju u hartije od vrednosti, niti znaju što to znači biti akcionar, niti znaju koja su njihova prava. A da stvar bude gora, iako pokušaju, u velikom broju slučajeva svoja prava ne mogu da ostvare. Zato što institucije sistema po tom pitanju jako loše funkcionišu, blago rečeno. Pre svega, tu mislim na Komisiju za hartije od vrednosti, koja je po svom ustavno-pravnom položaju nezavisna organizacija Republike Srbije sa vrlo ozbiljnim ovlašćenjima. Komisija za hartije od vrednosti nadzire, ona je regulator za tržište kapitala, dakle vrši nadzor nad poslovanjem Beogradske berze, Centralnog registra, brokerskih kuća, poslovnih banaka i tako dalje. Dakle, svi učesnici na finansijskom tržištu su pod lupom Komisije za hartije od vrednosti koja ima takva ovlašćenja da biste se vi iznenadili kakvim instrumentima oni raspolažu. Nažalost, ta institucija koja bi trebalo da bude simbol nekakvog prestiža je u nezavidnom stanju i moram da kažem da se zapravo Komisija za hartije od vrednosti izrodila u njenu suštu suprotnost. Od zaštitnika zakonitog funkcionisanja finansijskog tržišta, Komisija za hartije od vrednosti se pretvorila u suštu suprotnost svemu tome. Pa imamo primjere da zapravo preko Komisije za hartije od vrednosti prekršioci zakona ostvaruju svoje interese, a manjinski akcionari koje bi komisija trebalo da štiti po službenoj dužnosti ostaju kratkih rukava u nepodnošljivim birokratskim procedurama. Ovo govorim naravno iz ličnog iskustva. Verujem. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Dobro. Tehnički problem. Taman da iskoristim priliku. Meni je beskreno drago kada se gledaoci javljaju i kad ostvarimo tu interakciju sa njima i dobijemo od njih inpute šta je to o čemu bismo trebali da pričamo. Ali večeras su oni bili toliko aktivni da nismo ni stigli da onako popričamo o temi do kraja i da neko zaokružimo. Šta važno nismo rekli, a vezano je za temu? Evo, recimo, pominjamo stalno besplatne akcije u nekim državnim preduzećima. U kojim to sve preduzećima građani imaju besplatne akcije? Pa evo ovako, nismo rekli mnogo važnih stvari. Sigurno da mnogo više bitnih stvari nismo rekli nego što jesmo rekli, jer je zaista tema zaista široka i apstraktna i mogli bismo zaista dugo da polemišemo, jer tangira i regulativu i pravni aspekt i ekonomsko-finansijski aspekt i tako dalje. Dakle, zalazi maltene u sve pore društvenog života. Ajte ovako, nismo rekli zbog čega je bitno. Ovo sad nema veze sa besplatnim akcijama i nema veze sa malim akcionarima kakvim su građani Srbije proizvedeni ovde u male akcionare. Ima veze sa smislom postojanja pravne forme akcionarskog društva. Zbog čega je bitno da postoji akcionarsko društvo, da to ne bude društvo s ograničenom odgovornošću? U čemu je razlika? Da, bitna razlika. Razvijeno finansijsko tržište i razvijene ekonomije preko akcionarskih društava zapravo dolaze do jeftinijih finansijskih sredstava na taj način što se rade primarne emisije akcija. Da pojednostavim priču, ukoliko imate fantastičan projekat koji će doneti ozbiljan profit, a nemate novac, vi ćete napraviti primarnu emisiju akcija gde će profesionalni investitori i akcionari koji nisu akcionari našeg tipa prepoznati interes da plasiraju svoja sredstva
kupovinom akcija tih u tom akcija, naravno, u razvijenim tržištima to funkcioniše savršeno, za razliku od našeg. Na taj način, kompanija dobija jeftina sredstva, odnosno, praktično dobija besplatna sredstva, samo se menja vlasnička struktura, što ne utiče ni na koji način na sam projekat i na uspešnost tog projekta. U toj konstrukciji svi bivaju apsolutno zadovoljni, ovi su dobili novac, realizovali su projekat, ostvarili su profit, akcionari su zadovoljni jer su upisali akcije po određenoj ceni, nakon toga ih mogu prodati na tržištu po višoj ceni. Naravno, zvuči kao jedna bajkovita varijanta kada je to sve uređeno na način na koji je to potrebno. Ovo je pozitivan scenarijo. Investiranje na finansijskom tržištu i nosi velike rizike. Ne mora svaki projekat da bude dobar i da donese profit na kraju. Ali to je već rizik oni koji se kao takvi predstavljaju, to su te investitori. Evo recimo, to je bitno što nismo rekli. Evo sad da uključimo još jednog gledalca, može? Halo. Dobro veče. Izvolite. Zovem da pitam za konfekcija Beko, jesam radila konfekcija Beko za akcije. Dobro veče. Slušamo vas, pitanje je za konfekciju Beko, je li tako? Da, ja. Jel da zamolimo gospođu da ostavi broj telefona? Da, neka gospođa ostavi broj telefona. Molim vas, ostavite broj telefona, evo naš advokat će vam se javiti posle emisije ili sutra u toku radnog dana kada bude uspeo da vam proveri, pošto kad pitate za konkretne stvari, onda on u cilju da vam da što konkretniji i što precizniji odgovor želi prosto da proveri. Ja sam dobro rekla. Rekli ste odlično, a što se tiče Beka, čudna situacija je kada govorimo o Beku. Nekakav čudan zastoj se tu dogodio, ali objasnit ću gledateljki kada se budemo čuli. Ja sam vas malo pre ružno prekinula, počeli ste drugi važan deo koji nismo rekli, a ja u želji da nas gledateljka ne čeka predugo sam vas prekinula, evo, nastavite. Nema problema. Pa evo, dosta je bilo reči o tom zakonu o besplatnim akcijama i sad ja ne mogu da propustim priliku, prosto moram da se osvrnem na taj zakon još jedan puta i da prosto apelujem ako neko iz Ministarstva financija ili privrede kojim slučajem ovu emisiju gleda, prosto se mora pristupiti izmenama ovog zakona. Koliko znam, taj zakon je menjan sad u decembru. Taj zakon jeste menjan i tu su uvedene, hajde da kažem, razno razne, sve apstraktnije i apstraktnije stvari koje imaju sve manje veze sa našim građanima, odnosno sa našim akcionarima. Ali ono što moram da napomenem, da još uvek nije kasno da se spreči šteta koja je nastala u Telekomu, šteta koja je nastala u aerodromu kroz usitnjavanje kapitala, podelu na 5 miliona akcionara itd. Poslednji je čas da se spreči da se isto dogodi u EPS-u. EPS je još uvek javno preduzeće, ono će u jednom momentu da postane akcionarsko društvo, bit će korporatizovano i ukoliko ostane u primjeni ovakav propis, 20% kapitala će na isti način kao u Telekomu biti podeljeno građanima Srbije, a da ne budem ja neko ko nešto lobira protiv građana da budu nagrađeni za bilo kakav trud, ako ga je bilo. U stvari, šta je, da kažem, jedna potpuno nelogična stvar. Građani ne dobijaju ništa. Imate 5 miliona akcionara NIS-a koji su dobili po 5 akcija NIS-a. To sada vredi možda 2-3 hiljade dinara. To je praktično ništa. Oni su zanemarljivi u vlasničkoj strukturi. Potpuno marginalizovani, potpuno je svako od tih akcionara zanemarljivo mali, praktično kao da ne postoji. Dakle, šta je poenta? Građanima Srbije ne trebaju besplatne akcije. Njima treba kvalitetno snabdevanje električnom energijom, da bude kvalitetna mreža, da mogu da plate cenu električne energije, što je opet sad neka socijalna kategorija. Dakle, njima treba usluga kakvu zaslužuje jedan građanin u 2016. godine. A šta će njima akcije? Šta će građanima Srbije akcije? Znači, oni ne treba da budu akcionari, jer ljudi bukvalno ne znaju šta će sa tim. Oni ne mogu da razmeniti akcije na bankomatu za novac.
To je nemoguća misija. Dakle, pružiti ljudima da uživaju ono što treba da uživaju kao građani Srbije, a ako treba tih 20% kapitala, umjesto u besplatnu podelu novac dobijen prodajom strateškom partneru ili drugom investitoru, preusmeriti u neke socijalne i društveno korisne projekte. Dati novac, a ne akcije. Tako je. Evo, s obzirom da smo došli u samo finale emisije, nemamo više ni uključenja, režija će nam pustiti i posljednji prilog na temu večerašnje teme, odnosno na temu akcionarstva u Srbiji, a onda će vam i naš advokat reći svoju završnu reč za večeras. Dosadašnja analiza pravnih propisa u Srbiji je jasno pokazala da je akcionar u Srbiji propisima zaštićen gotovo u istoj meri kao akcionar u Evropskoj uniji. Ako je to tačno, zašto je Srbija na samom dnu lestvice u pogledu zaštite akcionara po izveštaju o konkurentnosti 2011-2012. Svetskog ekonomskog foruma na 140. mesto od 142 zemlje koje su obuhvaćene izveštajem? Na početku smo naglasili da bi akcionar uživao efektivnu zaštitu. Njega mora da štiti pre svega pravno pravilo, ali da samo pravno pravilo nije dovoljno. Važnije od pravnog propisa je efektivna primjena tog propisa u praksi. Primjena pravnog propisa može biti dobrovoljna i prinudna. Da bi oni na koje se pravna norma odnosi nju dobrovoljno primenili, potrebno je da sama pravna norma ima legitimitet, a da bi prinudna primjena bila efikasna, potrebno je da institucija prinude primjene imaju potreban institucionalni kapacitet. Još svega par minuta smo zajedno sa vama. Ono što nekako u finalu uvek pokušavamo da uradimo, to je da vam dozvolimo da vi kao stručnjak i ekspert za ovu oblast malo nam sublimišete, rezimirajte, recite sve što mislite da smo možda propustili u prethodnih sat vremena. Pa ajte ovako, prije nego što pređemo na završnu reč i neku poruku našim građanima, malim akcionarima. Htio bih samo da ukažem na jednu stvar koju smo propustili, a to je na značaj finansijskog tržišta. Zbog čega je jako bitno da se finansijsko tržište gaji, zbog čega je jako bitno da funkcioniše trgovina na berzi. Prosto, berza vam je ogledalo ekonomije svake države. Nažalost, naša berza je u takvom stanju u kakvom jeste, prometi su očajni na jako niskom nivou, ali sve to ukazuje na, eto da kažemo, poverenje, odnosno nepoverenje investitora i na nedostatak nekih likvidnih sredstava koja bi se plasirala u kupovinu akcija. Ali neophodno je da institucije funkcionišu. Prosto, pre svega tu mislim na Komisiju za hartije kao regulatora finansijskog tržišta, zbog toga što instituti korporativnog prava i finansijskog tržišta zaista mogu da posluže za neka briljantna rješenja u smislu privatizacije nekih preostalih neprivatizovanih preduzeća, a posebno mislim da mogu biti primijenjeni kod privatizacije sportskih klubova. To imamo jednu potpuno nesređenu situaciju gdje imamo jednog dinosaurusa iz prošlosti gdje se ne zna nikakva vlasnička struktura, ni ko upravlja, ni šta se tu dešava. Ko je taj dinosaurus? Sportska društva. A sva? Ja rekao neko tako konkretno. Je. Pa evo, ako hoćete konkretno, to su Zvezda i Partizan, ili ako hoćete još konkretnije... Može da bude samo Zvezda, ja navijam za Partizan. To što dinosaurus ne znači... Može da bude i Zvezda i Partizan. Dobro. Šta to je realnost. Jeste. Šta reći? Tako da mislim da tu zaista puno gubimo. Mislim da Zvezda i Partizan mogu biti zaista respektabilne kompanije, možda i jedne od vodećih u Republici Srbiji. Nije nemoguće da Zvezda i Partizan rade ono ne na nivou što rade Real, Barcelona i drugi poznati svjetski klubovi, na nižem nivou, ali za poimanje, da kažem, i teritorije i ekonomske snage Republike Srbije da zaista budu veoma značajni činioci, na to pitanje mora da se obrati pažnja, jer to su biseri koji propadaju, iz toga se otvaraju nova radna mesta, podiže se ekonomija i tako dalje. Ali sada ću da se vratim na ono što interesuje naše male akcionare, to je da mogu da im poručim samo, moraju biti aktivni.
Dakle, moraju se edukovati, moraju se informisati, ne mogu razmenjivati na bankomatu akcije za novac, zato što prosto to tako ne funkcioniše. To je jedna, mogu udruživati, to je jedna zabluda. Mogu se udruživati, mogu potražiti adekvatnu stručnu pomoć, može ih neko provesti kroz određene procedure gde čak mogu i da na kraju ostvare neki materijalni interes iz čitave te priče. Mnogo biste se iznenadili, ja naravno neću izneti te podatke, ali koliko ozbiljnih privrednih društava, akcionarskih društava krši propise, kakve se sve odluke donose, odnosno kako se raspolaže imovinom bez odluke skupštine akcionara, u tom smislu mali akcionari moraju da budu budni. Da, i mogu biti poluga svemu tome. Apsolutno. Oni moraju biti budni, oni moraju biti ujedinjeni, moraju se koncentrisati, moraju formirati određeni paket akcija, da kažem uslovno rečeno, moraju dosegnuti određeni prag kapitala i moraju posegnuti za svojim zakonom garantovanim pravima. E sad, pošto to već pominjete, a zvuči kao sjajna ideja, ne mogu da izdržim, a da vas ne pitam na kraju, da li je pravo glasa pravo koje je uslovno rečeno prenosivo? Da li je moguće ovlastiti neko drugo lice da u vaše ime glasa, recimo, na skupštini ili nešto slično? Pitam vas zbog ove ideje udruživanja. Da li bi oni kao takvi mogli da se udruže tako što će kao zajedničkog imenioca imati jednu osobu koja će glasati za njihovo ime? To moguće? Da, naravno, apsolutno da je moguće dati punomoć za glasanje i to je čak u pojedinim slučajevima i neophodno, jer zakon dozvoljava mogućnost formiranja cenzusa. Pa tako neka akcionarska društva kažu pravo glasa imaju akcionari koji pojedinačno ili udruženo, objedinjeno, imaju preko 3% kapitala. Dakle, ne može neko sa 0,1% da glasa. Oni prosto moraju da se udruže na ovaj način. E sad, ako tu priču stavite u kontekst 5 miliona akcionara Telekoma ili Naftne industrije Srbije, pa to je stvarno pakao. Da. 5 miliona beznačajnih akcionara, verovatno bi trebalo 500.000 da se udruži da bi neko mogao da se pojavi na skupštini akcionara, da glasa, toliko o besmislu tog zakona. Naučili smo puno večeras od vas. Hvala vam puno za vaše vreme, hvala vam za vaše znanje i hvala prevashodno za činjenicu da ste sve to želeli da podelite sa nama. Vidimo se sigurno u nekom od narednih emisija. Prosto imam utisak da možemo puno da pričamo još i na ovu temu i na puno, puno tema koje još nismo stigli da prezentujemo našim gledalcima. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zaista zadovoljstvo i ovde se osjećam već kao u svojoj kući. To nam je posebna čast. Hvala vam još jednom, Aleksandre. Hvala i vam. Hvala vam za vaš najskuplji resurs koji trošite na nas, a to je vaše vreme. Gledali ste još jednu emisiju u Pravom u centar. Vidimo se već sledećeg ponedeljka u isto vreme na istom mestu. A vi, znate kako kažu, ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Prijetno.